za drugarka tvrdi da je prošla kroz pakao sa porodicom. Međutim, priča njene sestre je potpuno drugačija. Sada se oglasio i njen otac. Evo zašto kaže da je Sneža za njega mrtva. Sneža Jovičić, jedna od najkontroverznijih učesnica Elite. Njena izlaganja često izazovu pometnju u Beloj kući, a stavovi koje iznosi doveli su je do toga da se ne može pohvaliti velikim brojem ukućana sa kojima ima komunikaciju. Njena sestra Dragana Jovičić otkrila je kakva je ona u privatnom životu, a prljav veš koji je iznela o njoj ostavit će svakog bez teksta. Da li želite da vam otkrijem ko je Snežana? Ta koja je dobila sve od dede. Sve to isto je i rasprodala. Tatu je izbacila iz kuće. Ja tamo nemam pristup, a baba živi sama. Više gladna nego sita. Ostavlja je bez televizora i hrane. Bila je kod mene u Smederevu par dana da se oporavi, jer je gotovo bila pred umiranjem. Ona je dementna i ne sme da bude sama. Darijan i Sneža su držali restoran u Smederevu, a prodavali su tuđi nameštaj. Polako, oglasit će se i tata, pa će se saznati istina o njoj, poručila je Snežina sestra. U toku emisije Pretres nedelje, Sneža Jovičić je dobila pitanje zašto je u lošim odnosima sa sestrom. Nikada nismo bile dobre. Njena ćerkica koja je bila kod nas je oduzeta u hraniteljsku porodicu, rekla je Sneža. Da li ste odrasle zajedno, pitala je voditeljka. Nismo, uvek mi je želela loše. Ona je odrastala sa mamom i tatom, a ja sa babom i dedom, rekla je Sneža. Da li je tvoja sestra sa nekim još u lošim odnosima? Pitala je voditeljka. Da, sa svima. Ni sa mamom nije dobra. Zbog čega si ti odrasla sa bakom i dekom? Moji roditelji su bili jako mladi. Kada se sestra rodila, mama i tata su brinuli o njoj, a deka je preuzeo mene. Jednog dana se desio porodičan haos i oni su otišli za Smederevo. Mene nisu poveli, ostavili su me sa babom i dedom. Ti si najviše volela dedu? Da, i on mene. Problem je nastao u mojoj porodici posle njegovog testamenta, jer je sve ostavio meni. Tvoja sestra je rekla da si ostavila baku gladnu na samrti. Moja baka mene voli i obožava. Nikada nisam ostavljala baku gladnu. Vodila sam računa. Baka je zahtevala da budem 24 sata sa njom. Kada sam sa njom, ona ne može očima da me vidi, a kada nisam tu, ona ne može bez mene. Pred ulazak smo se pozdravili sa babom, rekla je Sneža. Mene je otac prijavio da ja ne vodim računa o baki. Da nije bilo deke i bake, ja bih završila u domu za nezbrinutu decu. Ja sam to slučajno saznala, da su došle neke devojke i da su je ispitivale. Ja sam kontaktirala socijalnu službu da kažem da ulazim u reality i da će baka biti sama. Rekli su mi da ja nemam obavezu da brinem o njoj i da je ona odlična. Zašto te otac rođeni prijavio? Zato što je njima odgovaralo da ja brinem o njoj, jer sam u najboljoj finansijskoj situaciji. Moj otac je prestao dedi da pali sveću kada je saznao za testament. Dario, u kakvim si odnosima sa svastikama? Pitala je voditeljka. Samo ono što mi je pričala Snežina mama i Sneža. Ne bih mogao da iznosim mišljenje ako lično ne poznajem osobu. Sneži sam rekao da mi je žao, jer je gledaju samo kroz novac, rekao je Darijan. Smatram da Sneža nema porodicu, a neke tamo ljude ona plaća. Njena baba je bolesna. Sneža je dobila to nasljedstvo i to je prokletstvo. Ona nema od toga ništa. Ja nju zatičem da je ona u selu i živi sa bakom. Mi smo baku obilazili. Baka želi češće.
Baka, kako je umro deka, nema društvo i ljubavi, rekao je Darijan. Meni je sestra tražila da joj šaljem pare, da poručuje hranu za nju i prijatelje. Ja joj kažem da ne mogu da mi živimo od toga. Ona meni javlja da ide u Kovin i vodi Lenu sa sobom. I mene zove njen bivši muž, kaže, jel znaš gde je Lena? Ja kažem, otišla u Kovin. On kaže, ne, Dragana, došla je sa svojim dečkom. Izbacila je dete ispred firme i otišla. Mene je Lena pozvala i rekla, mama me izbacila kao mačku iz džaka. Ja sam joj rekla da ne plače i da joj je mama u bolnici. Nakon toga, Lena je završila u hraniteljskoj porodici, rekla je Sneža. Ti možeš valjda da budeš u kontaktu sa njom, pitala je voditeljka. Ne znam, odgovorila je Sneža. Iako je ona govorila zbog čega je zaratila sa rođenom sestrom i ocem Novicom za crnim stolom, sada se oglasio i on, pa ispričao svoju potpuno drugačiju stranu priče. Toliko je laži i neistina sa njene strane da ja to ne mogu uopšte da shvatim. Imao sam mnogo frke i nerviranja kada pogledam neki snimak, neko mi pošalje, a ja vidim da to nije tačno. To me boli, ona mi je ćerka. Šta je sve ona uradila sa testamentom i oko kuće? Gde je njoj deda sve to ostavio? Počinje priču Novica. Moj otac je ostavio njoj nasledstvo. Ja nisam hteo to da rasturim, da se sudim, jer je sve glatko bilo, funkcionisalo. Kuća i imanje da se radi, životinje, selo. Opet će to ostati mojoj deci. Međutim, kada sam potpisao testament posle 6 meseci, moja ćerka Snežana se izopači. Da kažem onako, na čistom seljačkom, i kaže meni, tata, ovo je moje. Čekaj bre, ćerko, normalno tvoje je. Ali ja sam tu, ja radim. Imanje, kuća, kokoške, ćurke, voćnjaci, vinograd i njiva. Vodi se na tebe, ali ja sam tu, radim, održavam domaćinstvo. Kaže, ne, ne može to tako, ovo je moje. Prodaću to. Meni pare trebaju, a ti više nisi poželjan na mojoj adresi. Prošlo mjesec, dva, vidim ja neštima. Onda je razjasnio po testamentu šta je čije. Dobila je od dede testamentom samo traktor od nepokretne imovine. Sve, kuće, garaže, jedna kuća, druga, podrumi, imanje, 3 hektara zemlje. Sve je to dobila također. A ja po službenoj dužnosti, što je otac dužan da mi ostavi, 4 ara zemlje i 1,5 svinjac i još toliko moja majka, dedina žena. 3 obora za svinje i 8 ari placa ukupno. Majka se to odrekla u moju korist. To je legalizovano. Ja imam 40 kvadrata legalizovanog svinjca i 8 ari placa. Kao sin sam namiren. To je moje, a ostalo ćerkino. Učesnica elite ga je definitivno, kako tvrdi, izbacila iz kuće, zbog čega su oni žena morali da odu u podstanare. Snežana mi je rekla da više nisam poželjan na njenoj adresi. Tu je došlo do svađe. Prodala mi je prasce, svinje, jagnjiće, ovce, kaže, to je moje. Ja berem višnje ceo dan sa majkom. Ona uveče seda na traktor, odlazi, predaje, naplaćuje. Ko te je, tata, kaže, to je moje. Ja kažem moje ženi, pokupi stvari, ovde nema života. Više nema, idemo. Izbacila nas iz kuće. Imali smo prijatelje, rođak je u Smederevu. Zvao sam ih i našli su mi stan. Sada živimo kao podstanari. Sneža jeste gazda. Deda joj je to ostavio, ali opet ja sam sve radio i to održavao. Mi smo domaćinstvo, kuća, treba da živimo. Sneža i ja ne pričamo mjesec dana pre nego što je ušla u reality. Prodala je moje mašine, rotacionu košaricu, prskalicu, traktor. Obećala nam je da će kupiti manji, pa rekla, to je bila priča samo za male budale glupe. Tada sam joj rekao svašta jer mi je već prekipelo. 80 metara drva je posekla, prodala mašine,
a ja starog vožđe Romima. Na pitanje da li je istina da je prijavio ćerku jer nije vodila računa o babi, Snežin otac kaže: to su tek malo veće priče, nisu za telefon. Već da se sedne, porazgovara, dokumenta stave na sto i da se sve lepo objavi. Prijavio sam je socijalnoj službi jer je, ako su ti deda i baba ostavili sve kuće, onda vodi računa o toj babi, a ona meni kaže: ja nisam dužna, nemam u testamentu obavezu da babu gledam. Pa gde joj je etika, moral? Ta baba ti je ostavila svo svoje bogatstvo, a ti da je šutneš, da je ne gledaš, gde ti je duša? Ja sam se totalno razočarao u Snežu. Sa njom nikada u životu neću progovoriti. Ona je za mene mrtva. Ono što mi je uradila i napravila, izbacila iz kuće, i mene i njenu sestru. U socijalnu je išla sa njenom majkom, mojom prvom ženom, da Draganu, njenu sestru i njenu ćerku izbaci iz kuće na ulicu. O Darijanu, sada već bivšem Snežinom vereniku, ima samo reči hvale, dok misli da njegovu ćerku opravdano mrze. Sa Darijanom sam više puta bio na ručku, kod njega u kafani, kod mene dolazio. Fantastično se slažemo. Reč nemam loše da kažem dečko na mestu. Svaka mu čast, skidam u kapu. Sve što kaže Snežani, sve je u pravu. Da ona neće da ima muža, porodicu, da je egoista, ljubomorna. Sve je u pravu. Ja svoju ćerku poznajem, znam. Kada je bila u drugom realitiju, bila je isti slučaj. Niko je ni tamo nije voleo. Svi su je mrazeli. Takva je osoba. Ona samo misli da je glavna. Boluje od toga da bude uspešna. Na sceni. Da bude neko i nešto. Da svi u nju gledaju. Bolesna je od toga. Sve radi zarad interesa i para. Istina je da je nameštala rođenu sestru da se njeno dete oduzme i da u hraniteljsku porodicu. Ispričao je ogorčeni otac Snežeku Šadasi.